Sa nama u studiju dr. Vladimir Sinicki. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vanja, pozvali smo doktora da nam objasni šta je to kvantna medicina. Šta je... Ja mogu pre toga nešto ga pitati? Može. Nasmijan doktor, ali to retko se primetio, odnosno primetili. Lepo je vidjeti nasmijanog doktora. Jeste. Odmah nam je lakše. Znate, onda kad dođe ovaj, pa vidite, kad počne onako da ti objašnjava, ja kažem, a to znači i onda objasni. Je li to zato što je rano, pa još ne dolaze ovaj pacijent? Ne, ja se trudim da budem srećan i zadovoljan i da tako i pacijentima to prenosim i da lakše prelazi. I koliko to stvarno znači? Pa znači puno. Taj pristup lekara pacijentu znači puno. Jer ako bih ja, baš tako što pričate, sedeo ozbiljno, namrgođeno, pričao o bolestima. Ali čekajte, ako ste, pazite, ako je privatna praksa, onda bolje da plašite ove tamo, bit će više para. Nije. Pacijent treba da bude zadovoljan, rasterećen, treba da mu se pomogne. I to je najbolji način da svi budemo zadovoljni. Ovo je bilo pravo pitanje. Ja se često pitam u detaljima. Ili kako najlakše objasniš šta je kvantna medicina? Svi ljudi uplašaju mi, sad ćete doći sa šestra da umerite glavu. Da, da. Pa razvoj moderne fizike je čovečanstvo do saznanja da je suština svega što nas okružuje zapravo energija. I upravo na korigovanju energetskih tokova tela se zasniva kvantna medicina. Zapravo svaka naša ćelija je elektromagnetna jedinica koje emituju elektromagnetne talase i koje regulišu biohemijske procese u organizmu. Kada se poremeti to elektromagnetno polje u ćelijama, poremete se i biohemijski procesi. Kao u nekoj mašini, ili tako? Jeste. I to je put za nastanak bolesti. Sad svaka bolest ima 4 faze. U prvoj fazi bolesti prvo dođe do poremeća elektromagnetnog polja u ćelijama. U drugoj fazi poremeća informacije između ćelija. Treća faza je biohemijska koja može da se vidi u laboratoriju. I četvrta se vidi klasičnim dijagnostičkim aparatima kao što su ultrazvuk, skener, magnetna rezonanca i tako dalje. Mi uz pomoć ovih naših aparata, uz pomoć biorezonantnog termoiskog skenera, možemo da vidimo i te početne faze bolesti i da pacijentu na vreme... Da ne dođe do onoga kad je nekad krasno. Tako je, da na vreme sugerišemo šta treba da uradi, da li treba da promeni stil života, ishranu i šta treba raditi, da jednostavno se ne razvije bolest. Također možemo da vidimo i već bolest koja je nastala i da je onda lečimo na jedan, da kažem, način gde pacijentu nikad ne možemo da naštetimo. Znači, za razliku od lekova, naša mikrorezonantna terapija uvek samo pomaže. Dakle, nema štetnog zračenja, nema ubrizgavanja kontrasta i nema ulaska u zatvoreni prostor, što je veliki problem mnogim ljudima, te klaustrofobija od ulaska. To sam da mnoge za magnetnu rezonancu čuo sam, samo da ne ulazim, samo da me ne zatvore. Jeste, da, malo je to nezgodno, jaki su zvukovi u magnetnoj rezonanci. Mi uz pomoć biologa... Naravno, vi nemate ništa proti toga, da ne misle ljudi da... Ne, ja sam radiolog. Ja sam radiolog i postoje prednosti magnetne rezonance skenera i prednosti kvantne medicine i biorezonantnog i termoiskog skenera. Ovo je pregled gde mi snimamo kompletan organizam u svim fazama, znači od zdravlja do bolesti, bez štetnog zračenja, bez ubrizgavanja kontrasta i bez ulaska u zatvoreni prostor. Znači, snimamo glavu, vrat, kičmeni stup. Čekaj, vi ste sad nešto rekli što mnogi izbjegavaju, bez štetnog zračenja. Svi kažu bez zračenja. Vi ste upotrebili ovaj izraz, dakle, ovaj pridav štetan. Zračenje je skoro uvek štetno. Tako je, uvek štetno. A zašto nema zračenja? Zato što mi snimamo elektromagnetne talase naših ćelija, u stvari ćelija pacijenta. I ne može nikad ni da bude ništa. Aparat ne emituje prema pacijentu, već aparat snima elektromagnetno polje pacijenta. Drugi deo, termovizijski skener, snima toplotu tela pacijenta. I po promeni stotinke stepena temperature, znači tela, možemo da vidimo da li postoje neke zapaljenske, degenerativne promene, benigne promene, maligne. I posle kompjuterske obrade vidi se, pacijent i sam vidi toplotni portret na ekranu i može da nasluti, naravno, posle lekar to očitava. Je li krijete pacijenta? Ne, nikad ne krijemo. Uvek se iskreno govori. Naravno, ukoliko postoji neka dijagnoza koja je ozbiljnija, sugeriše se dalje snimanje, potvrda toga,
i postoji način kako se pacijentu to objašnjava. Nije dobro ni reći. Kako je to borba u čoveku kad treba reći nešto? To uvek sam razumio. Ja sam bio počeo studirati medicinu i podvigao sam zbog toga. Htio sam da budem inače dečji lekar. Kad sam počeo da razmišljam o tome kako bi se ja ponašao kad ne bih uspio da spasio nekoga koja je mogao da se spasi ili bilo neminovno, i pravo da kažem, pobegao sam ovaj posle prve godine. Jako specifičan posao, težak, nešto što je najvrednije kod čoveka je zdravlje. Naravno. To saznate kad ga izgubi i treba biti jako pažljiv prema ljudima, prema pacijentima. Kako se opštavati, da li postoje neke dijagnoze i kako se postaviti, to je onako individualno. Ne uči se baš na fakultetu, ali je jako bitan, tako je, od čoveka je jako bitan pristup. Sad je iskreno, je li žene ili muškarci lakše podnose kada im se kaže nešto? Ili to je individualno? I to je individualno, da. Isto je individualno, da, tako je. Mislim da su žene hrabrije. One se pre odlučuju da odu kod lekara i da... Pa jesu. Čak iz operacije. To je zaista tako? To je sigurno. To sam primetio da žene su otvorenije. I za novine, i za preglede, i uvek i preventivno žene mnogo češće dolaze. Muškarac kad dođe na pregled, on je već... On je zapušen, motor mu je zapušen. U ozbiljnijem problemu. Doktor, imamo nekoga na vezi, pa da čujemo pitanje. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro. Ja bih pitala doktora, imam čvoriće na štitnoj žlezi. Mene to doktorka lepo prati, radi ultrazvuk, radim analizu na štitnu žlezdu, radim tumor, markere, to ona mene divno prati. Kaže, ništa se ne povećava, ništa ne smanjuje. A šta dalje da radi? A i ovo sam radila, pa pitam da li to zrači. Radila sam ultrazvuk stomaka i kao našla mi neko zamagljenje. Poslije toga mi je dala uput, pa sam radila skener kod nas. Na skeneru sam otišla, posle skenera sam otišla kod lekara i hirurga, dao mi uput za klinički. Bila sam na klinički, snimala sam... A koje je pitanje vaše, gospođo? Oh, kako baš... Ma nije bitno, neki aparat divno, pa mi davali one inekcije za... A vaše pitanje konkretno za doktora? Sve je to divno bilo, sve to tako divno rade. Ja kažem, vi niste lekari, nego u rudniku da radite koliko su radili. Je li to zrači? Da li možete samo da ponovite? O štitnoj žlezi je pitao, kako sam shvatio. Da. A pitanje konkretno, gospođo? Pa pitan, da li to sve što sam uradila redom, da li to zrači i da li je to štetno? Dobro, hvala vam. Ultrazvuk štitne žlezde nema nikakvo štetno dejstvo, nema zračenja. Također, ultrazvuk stomaka ne. Ako je radila multislajsni skener, on ima određenu dozu zračenja. Mi uz pomoć ovog pregleda smo mogli sve to da vidimo. Znači, u roku od sat vremena snimamo i štitnu žlezdu, i srce, i pluća, sve unutrašnje organe, jetru, slezinu, bubrege. Također, na ovakav način možemo da u većini slučajeva izbjegnemo invazivne dijagnostičke metode kao što su gastroskopije i kolonoskopije, jer vidimo želudac, tanko, debelo crevo, urogenitalni trakt. Konkretno o štitnoj žlezdi vide se sve faze oboljenja štitne žlezde. Često pacijenti imaju čvoriće ili noduce na štitnoj žlezdi, imaju hipofunkciju, znači smanjenu funkciju štitne žlezde ili pojačanu. Hipofunkcija je možda češća kod žena starijih. Tu pacijenti osjećaju umor, pospanost, dobijaju na telesnoj težini, povećane su im masnoće u krvi, mogu da imaju krte nokte, suvu kožu, da im opada kosa, bezvoljni su. Tu može da se pomogne dosta uz pomoć naše mikrorezonantne terapije da se štitna žlezda vrati u normalnu funkciju. Što se tiče nodusa, ukoliko su oni hladni ili benigni nodusi, cilj je da oni tako i ostanu i da se ne menjaju. Najčešće
jednostavno samo ih treba pratiti. Doktore, svi se plaše tog zračenja. Koliko, eto, pošto baš kad čujemo i kad se javljaju, koliko često može da se ide na takvu vrstu nekog zračenja? Koliko treba da prođe vremena da, eto, ne bismo imali neke probleme? Znate kako, sve individualno, bez neke preke potrebe ne treba raditi uopšte multislajsni skener. Nekad kad postoji potreba i kad se radi o glavi, onda ćete normalno raditi i na 2-3 meseca ukoliko treba da se rade kontrole. Evo, doktor, imamo samo opet nekoga na vezi. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro. Da se pitam, koliko je ovaj u zvaničnim ustanovama medicinskim, koliko se upotrebljava kvantna fizika danas ili je to više... Vi se pavite privatnom praksom. Tako je. Kvantna medicina... Imamo na vezu. Kažite, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Pozdrav svima u studiju i imam pitanje ako me čujete. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav svima u studiju i imam pitanje za doktora. Interesuje me da li se bavite i problemima kičme. Imam diskus herniju, a prošle godine sam slomila koleno, što je još više uticalo na stanje kičme. Možemo da, mi snimamo kompletan organizam, tako da ćemo snimiti i kompletan kičmeni stub i dosta pacijenata smo izlečili sa diskus hernijama. Tu lečenje se radi u jednoj seriji od 12 dana. I, naravno, svaki dan je doktor tu uz pacijenta i tu možemo dosta da pomognemo. Jedino ukoliko nije stanje diskusije nije takvo da je za operativno lečenje. Znači, tu su nam mogućnosti ograničene. Sve ostala stanja... Je to kažete otvoreno odmah ljudima? Ovo može, ovo ne može? Pa normalno, da. Ne treba nikog zavaravati. Vidi se, mi uz pomoć našeg... pregleda vidimo tačno kako je stanje, da li postoji diskopatija, radikulopatija, da li je pritisak takav na kičmenu moždinu, da je potrebno odmah uzeti u obzir i pregled hirurga, tako da normalno da se... Ono što sam pitao malo pre, koliko je zastupljeno u ovoj medicini, dakle u ustanovama državnim ili je uglavnom... vezana za privatnu praksu. Kad je naše društvo bilo otvorenije, znači pre jedno 40 godina i kad je bilo značajno bogatije i mentalno i finansijski, na Vojno-medicinskoj akademiji su radili termoizijski skener, snimali su dojke na onkologiju u Novom Sadu. Danas se kvantnom medicinom, termoizijskim skenerom na ovako ozbiljan način bave samo lekari, zapravo moje porodice. A u svetu je to rasprostranjeno i to je privilegija. Privilegija, baš? Tako je, kvantna medicina. Zato što mi jednim pregledom za sat vremena snimamo kompletan organizam. Možemo da vidimo da li neki pacijent ima alergiju, da li ima intoleranciju na gluten, da li ima intoleranciju na mlečne proizvode. Znači nije ono nešto ko radi parcijalno jedno. Tako je. Mislim, imamo ceo telo. Da li ima probleme sa moždanim parenhimom, da li ima neko suženje na karotidnim arterijama, da li ima aritmiju srca, da li ima gastritis, da li ima oboljenje štitne žlezde, da li ima probleme sa gonartrozom, koksartrozom. Sve to može da se snimi jednim pregledom i nakon toga da pacijentu pomognemo jednostavno i da mu predložimo najbolju moguću terapiju. To ne može ni jednim drugim pregledom da se postoji. Rekli ste o porodičnom. Koliko vas je lekara u porodici? Četvora, da. Ozbiljna firma. Doktore, hvala vam veliko na Hvala veliko.